Nakon situacije sa koronom imamo napokon jednu prijatnu situaciju, jednu lepu vest, evo da smo ove godine bili u mogućnosti da organizujemo noć istraživača kako je zapravo i treba, s tim što ovde kod nas nije noć istraživača nego dan istraživača, upravo iz razloga što naša ciljna grupa su tačnije vrtić Lane. I ono što smo mi pripremili za njih jeste jedna prigodna izložba za njihov uzrast, da se vidi šta sve može da se nađe na arheološkim lokalitetima, pošto je upravo tema ovogodišnje manifestacije nauka i umetnost. Kako mi kao kroz arheologiju tražimo i gledamo na umetnost, šta je zapravo arheologija kao nauka i šta sve može da se nađe na arheološkim lokalitetima. Zatim imali smo jedan deo gde su se oni oprobali ulozi arheologa, gde su malo kopali, istraživali. Kasnije imamo jednu situaciju gde će oni to lepiti, jer retko kad mi nađemo celu posudu ili nešto što je u dobrom stanju. Imamo proces restauracije, rekonstrukcije, konzervacije, govorili smo o tome. Znači, šta sve jedan predmet mora sve da prođe da bi bio prezentovan u muzeju, da bi posetioci to mogli da vide, i generalno su se upoznali sa arheologijom kao naukom, sa nasleđem, koje je nasleđe našeg grada, zašto je, pošto sama radionica se događa na prostoru Pirotske tvrđave, iz kog razloga je Pirotska tvrđava bitna za naš narod, naš identitet i zbog čega mi negujemo nasleđe. Tako da smatram da je ovo jedan dobar trenutak i da ovakvih manifestacija treba da postoje i više, i da upravo saradnja sa ustanovama, tačnije muzeji kao ustanove kulture, vrtići, škole, obrazovne institucije, da moraju da imaju tu taj neki vid saradnje, jer od malih nogu se stvara i generalno se sve to uči, podiže svest o značaju i nasleđu, i upravo su deca imaju tu jednu osobinu koju, nažalost, odrasli gube s godinama. Deca su radoznala i to je upravo ono nešto što je potrebno nauci, da budemo radoznali, da stvaramo koji je naredni korak, šta nam kazuje i korak posle toga, šta bi moglo nakon toga, i da na osnovu svega toga imamo jednu mozaik i da sklapamo prošlost, tačnije tu jednu arheološku priču, kako se sve to dešavalo u prošlosti. Da, pretpostavljam da se mnoga deca susreću prvi put sa arheologijom baš na ovaj način, jel tako? Kakvi su njihovi komentari? Ja mislim da su oni zadovoljni, vidjet ćemo kakvi će biti njihovi utisci. Da, najpre smo napravili jednu osnovnu podelu između arheologije i istorije, šta je to što je materijalno u arheologiji, zbog čega se arheolozi bave proučavanjem prošlosti na osnovu materijalnih ostataka, šta nama govori kad nađemo neki nakit, oružje, šta je kulturni sloj, da to nije jedna obična zemlja, da nije suština kopati što više, nego tu mora mnogo strpljenja, preciznosti, razmišljenja, sklapanja kockica. Tako da mislim da njima bilo jako zanimljivo. Već smo ustanovili, naučili smo šta je arheologija, šta je istorija. Tako da očekujemo i saradnju u budućnosti. Reci mi prvo, kako se zoveš? Ja se zovem Petra. Petra, reci mi, gde se mi to danas nalazimo i šta vi radite ovde? Kopamo. Teta Milica nas je pozvala da kopamo, da se igramo, da tražimo da liči od prošlosti. Ja sam našla jedan delić od jedne flaše, ili dva ili tri. Da li ti je zanimljivo to? Da. Da li si nekad ranije iskopavala tako i tražila nešto, ili ovo prvi put? Ovo je prvi put. I da li ti se dopada? Da. Šta su tvoji drugari pronašli? Moje drugari su isto nešto tako da sklopimo iste flaše i... Mi sklopavamo sa ove šoljice i čašice i tako. A šta sada radite ovde? Sad ćemo da radimo, da pravimo nešto od gline, neke frigorice i tako. I flašice. Teta Milica nas je pozvala da tražimo nove stvari iz prošlosti. Tako je. I šta si ti pronašla danas? Pronašla sam od jednu činiju. Kako se zoveš? Jana. Ajde, Jana, reci mi, šta si ti danas sve ovde videla u parku? Šta radite to sa drugarima? Lepimo posude koje smo našli ispod peska. Da li si prvi put tražila nešto tako ispod peska i u zemlji? Da. I? Je li interesantno? Da. Reci mi, šta sada radite ovde za stolovima kad ste završili tu potragu? Čistimo i lepimo.